Depresija, kažu, bolest modernog doba. Neki kažu da je to izmišljena stvar, zato što imate previše vremena, ušuškani ste u svoje domove. Neki kažu da ranije nije postojala, zato što su ljudi se bavili nekim pravim stvarima, možda teškim fizičkim naporom i nisu imali kada da razmišljaju o tome kako im je mentalna higijena, da li su zdravi, nisu zdravi ili ostalo. Ljudi svašta pričaju, a malo toga znaju, pa smo mi došli da se konsultujemo i da popričamo sa nekim ko zna. Danas, kao što smo vam rekli, nalazimo se u Subotici, na jednom prelepom mestu, evo ispred Zavoda za javno zdravlje Subotica, i sa nama je Nada Kosić-Bibić, jedna divna gospođa, jedna divna žena i naša današnja sagovornica koja je danas imala tu čast i priliku da otvori, ne znam, sada ćemo saznati koji po redu, Festival mentalnog zdravlja koji se održava u Subotici. To je jedna fantastična stvar, manifestacija koja počinje danas, kad kažem manifestacija ne nužno karaktera zabavnog, ali bit će i zabave, bit će raznoraznih radionica u kojima će se ljudi upoznati sa svim prilikama i neprilikama koje može da vam donese, eto, može da vam donese možda neko loše raspoloženje ili možda neke misli itd. itd. Nado, dobar dan, hvala vam što pričate sa nama. Nisam vam rekao, sada vidim ovdje primarius, tako ja to ne znam i da pročitam, bolje vi recite da se ja ne bi negde zeznuo. Dovoljno je doktorka Nada Kosić-Bibić, ja radim u Zavodu za javno zdravlje Subotica već dugi niz godina, načelnik sam Centra za promociju zdravlja i inače se bavimo promocijom zdravih stilova života. Po drugi put u našem gradu organizujemo Festival mentalnog zdravlja koji se organizuje u stvari u sklopu obeležavanja Svetskog dana mentalnog zdravlja. To je 10. oktobar. To je 10. oktobar. Zato smo danas održali pres i otvaranje našeg drugog festivala. Ono što je svakako dobro i što treba da kažem, da se festival, da je inicijator u stvari festivala ovakvog načina obeležavanja Svetskog dana mentalnog zdravlja započeo pre 8 godina u Novom Sadu na inicijativu Instituta za javno zdravlje Vojvodine, koji nama pružio podršku da krenemo s ovim obeležavanjem. Ove godine su se uključili još neki drugi gradovi u našoj zemlji, čak i u Crnoj Gori. Praktično u našoj zemlji još pored Subotice i Novog Sada, tu su Sombor, Zrenjanin, Pančevo i Kragujevac, a u Crnoj Gori Podgorica i nekoliko drugih gradova po prvi put ove godine organizuju taj festival. Kad kažete promovisanje zdravih načina života, ako sam parafrazirao, nisam siguran da sam lepo prenao šta ste rekli, šta to podrazumeva, šta to znači? To podrazumeva zdrave stilove života, to podrazumeva sve ono što može da očuva i unapredi vaše zdravlje. Počeva od toga šta ćete jesti, da li ćete se baviti fizičkim nekim aktivnostima, da li ćete koristiti neke psihoaktivne supstance, da li ćete ići redovno na spavanje, da li ćete voditi računa o svom mentalnom zdravlju, da li ćete razgovarati sa nekim o tome kakve probleme imate, da li ćete slušati svoju decu i razumeti šta su njima izazovi, bez obzira da li su preškolci ili osnovci. I to je nešto što mi sada promovišemo. Promovišemo kroz ovaj festival rad sa svim populacionim grupama. Promovišemo da je razgovor nešto što je važno da se obavlja svaki dan. Promovišemo da je ta briga i kultura o mentalnom zdravlju izuzetno važna, jer kao što kažu oni u onoj složenici, nema zdravlja bez mentalnog zdravlja, to je velika istina. Mentalni problemi su uvijek postojali, depresija, kako ste vi u najavi spomenuli, nekad je nije bilo, pa jeste, uvijek je bilo, ali ne u ovom obimu i nekoliko sada. Promenili su se okolnosti, život, okruženje, ciljevi koje mi sebi postavljamo, sve što se nešto promenilo, društvene mreže postoje, nismo upravo, više socijalno. Upravo sam hteo to da vas pitam kada kažete sada, ne znam, da li ćete leći na vreme da spavate, da li ćete se zdravo hraniti, da li ćete se baviti fizičkim aktivnostima. To je sve nešto što je moguće u nekom idealnom svetu, ali mi smo sada svedoci da živimo u nekom novom dobu kada nas zasipaju sa svih strana, pa i preko tih društvenih mreža i preko medija, sa koje kakvim informacijama mi nismo, ja mislim, ni svesni koliko mi informacija progutamo na dnevnom nivou sa raznih strana, što dobrih, što loših, svakako nam to pretrpava mozak, to se negde mota po mislima. Drugo, ne možemo se možda ni zdravo hraniti jer smo konstantno negde na poslu, radimo, pa isto tako ne možemo, neko radi tako što sedi ceo dan, onda ne može se baviti fizičkim aktivnostima i tako da je. Kako čovek u tom nekom momentu da onda postigne taj neki balans, da li je onda dovoljan samo razgovor sa nekim ko je stručan ili sa nekim ko mu je drag, ko ga voli, ko ga razume, ko mu može da se otvori, šta je tu najbitnije?
Pa bitno je sve od toga što ste vi rekli. Svakako da svako od nas pravi balans i da se kreće iz porodice. Kada govorimo o deci, oni ne mogu da pravi taj balans. Taj balans pravi njihovi roditelji, oni ih uče, deca uče po modelu. Šta su to nama prioriteti u životu? Ja učim decu i radim dosta edukativnog rada. Znanje i zdravlje su dvije najvažnije vrednosti koje nam daju slobodu izbora. Da budem što hoću, da stvorim što god hoću i da formiram svoj život kakav hoću. I moramo da učimo decu da je realan i stvaran život ono što mi živimo sada, ne na društvenim mrežama. I tu neki balans, mi roditelji ih upućujemo kako da naprave taj balans. Koliko smo mi kao, ajde da gledamo tako, znači gledat ćemo, sad ne znam da li imate te neke statističke podatke, možda i nije... Možda je tmurno iznositi ih, jeli, ali ako hoćete, možete. Koliko smo mi u nekom, da kažem, problemu? Pa kada govorimo o mentalnim poremećima, to me pitate, mentalni poremećaji su svugdje, u svetu, u porastu i u našoj zemlji. Poslednji rezultati našeg nacionalnog istraživanja o zdravlju stanovništva koje je rađeno 2019. godine kažu da u našoj zemlji ima 4% naših sugrađana koji imaju simptome depresije. Samo depresija, tu su naravno i drugi mentalni poremećaji. Ono čime se mi ne ponosimo i gdje mislimo da moramo mnogo više intenzivnije da radimo, to je da su na severu naše zemlje, upravo u Severno-Bačkom okrugu, stope suicida više nego duplo u odnosu na republički prosjek. Republički prosjek je 12 suicida na 100.000 stanovnika, u Severno-Bačkom okrugu je, kažem, više nego duplo. Šta čovek da uradi kada mu, mislim, sada, to smo skoro nešto razgovarali, imali smo neku emisiju, pa smo mi, jeli, filozofirali, često odemo tako malo dalje i onda nekako, da li ljudi treba da znaju da ponekada misli nisu ono što ih definiše, nego su misli samo misli, tu su nekontrolisane, za neke se možemo zadržati, za neke ne moramo, treba da ih pustimo, treba da ih filtriramo i ne treba da se, ako nam je neka misao eventualno prošla kroz glavu, osjećamo kao da smo to sada mi, da je to naša ličnost. Šta čovek kome eventualno neka suicidna misao prođe kroz glavu, kako da se ophodi, šta, evo vi mu dajte savjet sada, da li da se odmah obrati nekome, da li da pokuša to da kao strese se sebe ili gurne po tepih, koja je preporuka? Preporuka je uvijek da razgovarate. Prvo sa osobama koje su vam bliske, u koje imate poverenja. To može biti neko član vaše porodice, najbolji prijatelj, drug, radni kolega. Ali razgovor je neophodan o tome, da vidimo šta je to što vas tišti. Ako to ne pomaže, ako se ponavljaju takve misli, onda je kucanje na vrata zdravstvene službe neophodno. I ono što mi treba da radimo i što mi radimo kroz festival, to je da razvijemo stigmu, diskriminaciju, te neke štetne stereotipe koji su prisutni u školi, u porodici, na radnom mestu, verujte i u zdravstvenim ustanovama, nažalost, to moram da kažem. Moramo da radimo na razbijanju tih stigmi i upravo ove godine tema Svetskog dana mentalnog zdravlja jeste posvećena upravo tome zaštiti osoba koje imaju mentalne probleme, upravo od ovih štetnih ponašanja koje jesu prisutne u našem društvu. O tome treba da razgovaramo i da pričamo i da zaštitimo te ljude, jer imati mentalni poremećaj, mi svako od nas u nekom periodu se osjeća bolje ili lošije i prolazimo kroz određene izazove u našem životu. I tada mi je potrebno neko da razgovaramo o tome. Slažem se sada ovo kada ste rekli, samo me posetio sam se jedne rečenice, moram da se našalim. Da li je istina da nema zdravih, ima samo nepregledanih? Ako vi tako kažete. Okej, okay, ne su mi istina. Malo smo se isložili. Da, mene zanima samo eto još jednom da kažemo ljudima na koji način oni mogu biti dio ovog festivala, kako oni učestvuju u svemu tome. Da li ima neki program koji bi mogli ispratiti ili kako? Naravno, da, naravno. Mi smo u ovih 10 dana imamo preko 30 različitih događaja, svi su oni naravno besplatni i dostupni našim sugrađanima. Trudili smo se da bude jako puno tih edukativnih radionica, da bude naravno i demonstracioni gde će oni imati priliku da nešto iskuse sami, urade, da kroz delovanje iskustveno dođu do nekih zaključaka. Biće naravno kreativnih radionica, biće čak i kulturni događaja, pozorišnih predstava, izložbi fotografije, predstave filmova, za, kažem, različite populacijne grupe. Najveći deo praktično aktivnosti je usmeren na školsku decu. Imamo naravno i mini festival dečije radnosti gdje radimo sa preškolcima, vaspitanjima,
sportašima i njihovim roditeljima. Tu su naravno i osnovne i srednje škole i zaista smo ponosni što smo preko aktiva naših psihologa srednjih i osnovnih škola uključili bukvalno sve osnovne i srednje škole u našem okrugu i svi će oni proći određene edukativne radionice. Razgovarat ćemo o mentalnom zdravlju. Tema našeg festivala ove godine je empatija i jako nam je potrebno da deca razumiju šta je empatija. Pogotovo svesni smo svega, vremenima, tako da. Je, šta se sve dešava od maja meseca i ostalo. Jako nam je važno da razgovaramo sa decom, da deca imaju slobodu da otvoreno govore o svojim osjećanjima, da prepoznaju svoje emocije i da znaju na adekvatan način da ih iznesu i ispolje. Dok ste vi ovo pričali, naši gledalci su imali priliku da vide na ekranima program festivala. Naravno, mogu da se informišu putem interneta. To je danas makar svima dostupno i pretpostavljam da svi znaju da iskoriste. Nekako čini se da bi najbolje bilo da se radi na ovome i da se ovakve stvari prenose i beleže ovako kamerama i prenose na televizijama, iz prostog razloga što ovo mora da bude ukorenjeno u naše društvo kao nešto što je potpuno normalno, da mentalna higijena bude kao neka rutinska stvar, kao pranje zuba, razgovor sa psihoterapeutima ili sa dragim osobama o osjećanjima i o tome kroz šta ljudi prolaze, ne treba da bude nešto čega treba da se stidimo, na što smo možda i navikli ovde na ovom podneblju, jeli, možda ne u ovom delu, ali brdovitom Balkanu. Hvala vam, divni ste na razgovoru, ja bih imao još samo dva pitanja. Malo su onako, mislim, tako moramo završiti. Da. Ima sad nešto, ja želim da verujem da to živa istina, ali može biti urbana legenda. Preko puta neke psihijatrijske ustanove ispisan je bio jedan grafit na kome piše mi smo ovde jer smo u manjini. Kako vi to komentarišete? Mogu li da ne komentarišete? Ne moram. To je samo grafit. To je samo grafit. Dobro. I sledeća stvar je, da li je istina da onaj koji nije lud, taj nije normalan? Pa to su recimo neke od štetnih stereotipova protiv kojih mi treba da se borimo. Jer mentalno zdravlje je vrlo širok pojam i uopšte šta je normalno? Možemo govoriti o tome šta je normalno. Ali biti drugačiji je svakako dobra i pozitivna stvar. I to što smo drugačiji ne znači da je on bolji ili da sam ja loši. Znači samo da smo drugačiji, a to može i da nas spoji. Da nam da jednu šarolikost, da da bogatstvo zajedništva. I bogatstvo razgovoru. Hvala vam na ovom divnom razgovoru. Divni ste doktorka Nada Kosić-Bibić, jedna divna gospođa, divna žena. Nadam se da su ovakve osobe i u ostalim mestima prisutne, ne samo u ovom gradu, naravno, nego i u ostalim gradovima Srbije i da ako se vama neko obrati ili nekome poput vas, siguran sam da će rešiti mnoge dileme. Nećemo vas puno zadržavati, pretpostavljamo da imate dosta obaveza i dosta posla. Hvala vam na vremenu, uživajte i hvala vam na svemu što radite. Prijetno. Pozdrav. Prijetno.